Ćao, dobrodošli na kanal Kozmik Marija. Sa ovim videom započet ćemo program afirmacija pozitivnih za izmenu nekih negativnih programa u nama, da li zabeleženih na emocionalnom nivou, da li na mentalnom, da li nekih navika starih naših koje nam jednostavno ne dozvoljavaju da napredujemo. Ovom serijom pozitivnih afirmacija pokušat ćemo da promenimo neke zapise naše u duši, u mentalnom nivou, u emocionalnom nivou, da bi mi mogli imati što uspešniji život. Šta smo dobili, a šta smo izgubili verujući da je novac koren zla? Preobrazili smo se u siromašne i ponosne, često gubeći volju da živimo srećno, bogato i nezavisno. Gubili smo pravo da se bavimo onim što volimo. Gubili smo dobre porodične odnose, nalazeći se u ekonomskim problemima. Gubili smo zdravlje, veru i same sebe i samopouzdanje, a i osjećaj samopoštovanja. Gubili smo dosta toga nedostatkom novca i nastavljamo i dalje da gubimo. Ako vam ne odgovaraju ova stara shvatanja, reprogramirajte istog trenutka vašu podsvest za nova iskustva. Otvorite se za prijem novca, za prijem blagoslova koji vam sleduju od strane univerzuma. Jedino ono što vas zadržava na istom nivou ili starim nekim obrascima, to su vaše misli, svesne ili podsvesne, uglavnom podsvesne. Znači, te podsvesne misli mogu biti utkane na vašem emocionalnom telu, na vašem mentalnom telu i samim tim jednostavno šta god radili, vi nekako imate osjećaj da ne možete da se iščupate iz jedne situacije. Eto, baš zbog toga ja sam napravila ove programe, promenu programa iz podsvesti, tako da oni će vam pomoći u određenim delovima gde osjećate neki manjak ili neki nedostatak u vašem životu, jednostavno da se služite ovim afirmacijama i da vremenom možete da ih okrenete u neke pozitivne. Jednu stvar koju moramo da shvatimo, to je da naša podsvest jednostavno treba da ju se ponavljaju informacije ili takozvane afirmacije minimum 45 puta, zato što na takav način naša podsvest može da preuzme taj neki novi program i da izbaci iz sebe taj neki drugi program koji je u njoj. To su po nekim psihološkim statistikama koje su rađene. Znači, tačno je izračunato da jedna afirmacija mora da se ponovi 45 puta. Druga stvar koja je bitna, ako krenete sada, pošto ovde ću vam ja navesti nekih 40-ak rečenica, ne znam tačno, nije ni bitno, ali nemojte pokušati sve njih da ponavljate, jer će to biti ogroman teret za vas i umorit ćete se i u jednom momentu ćete se i razljutiti i osjetit ćete bes i sve neke druge, možda čak i frustraciju, eto, zato što vi pokušavate sve te informacije odjednom da ih ubacite u vašu podsvest. Ja bih vam savjetovala da jednostavno odaberete afirmacije na koje reagujete telesno, znači ili će se uskomešati nešto u vama ili ćete oko srca osjetiti tako neki nemir ili u grlu najčešće, pošto su te afirmacije imaju veze sa podsvešću, a grlena čakra ima veze sa radom našeg mozga i naših hemisfera, tako da pretpostavljam da će vam se u grlu neka knedla stvarati ili ćete teže gutati. Znači, na te afirmacije kada ih pročitate i vaše telo odreaguje na bilo koji način, ja bih vas savjetovala da vi jednostavno njih ponavljate. Uvek će u početku ponavljanja ovih afirmacija doći do toga da vam se čini da sve je baš obrnuto, znači morate istrajati, morate ostati verni tome što ste odlučili i vidjet ćete da vremenom ponavljanjem tih afirmacija 2, 3, 4, 5, čak i nedelju dana, vama će se totalno promeniti sistem i vidjet ćete da vam se dešavaju neke promene na tom nekom našem zemaljskom ili zemljanom nivou, znači desit će se neka pozitivna promena. Takođe je važno da bilo šta što uzmete od ovoga da radite, odaberete samo jedan program,
da ne radite istovremeno samopouzdanje, stres, seksualnost, afirmacije za novac, zato što će doći do jedne kompletne zabune i do kratkog spoja u vašem organizmu. Znači, opredelite se za jednu stvar u kojoj ćete istrajati, pokušajte 40 dana da radite ovo ponavljanje, jer je to dovoljan period da vaša podsvest u potpunosti, znači, preuzme taj program i da već radi na tom nekom višem nivou. Pa hajde da počnemo, da vidimo kako možemo da privučemo ili magnetišemo novac. U stvari, još jednu stvar da vam ovde kažem pre, znači, ove uopšte serije ovih videa, znači, bitno je da znate, ako vidite da baš imate poteškoće, da prihvatite ove informacije koje ćete vi izgovarati svakodnevno, znači, možete na Timus da tapkate bukvalno po par minuta, znači govoreći ove afirmacije, i samim ti ćete dati znak Timusu, to jest univerzumu, da ste vi spremni za neku promenu. U slučaju da vam se blokade dešavaju u glavi, jer ćete osetiti onako da vam kao nešto teško možete da se skoncentrišete i to, onda ćete tapkati na ovom delu ovde, znači da bi te informacije mnogo lakše otišle u vašu podsvest i na kraju postale vaša stvarnost. Znači, ajde da se skoncentrišemo, danas ćemo da govorimo o tome da privlačim ili magnetizujem novac. Znači, novac je, kako smo napomenuli, jedna stvar gde smo mi iz raznih naših iskustava dobili mišljenje o tome da, ne znam, bogati su nesrećni, da i ovo ono. Ja mislim da su to sve samo jednostavno opravdanja za nas, da mi ne bi napredovali i treba da svako od nas uživa u blagodetima ovog materijalnog sveta. Naravno da ih nema na prvom mjestu u životu, ali u svakom slučaju da ih ima u životu. Pa hajde da počnemo. Ja sam uspešan i bogat čovek ovde i sad. Mogu da prepoznam bilo gde šansu da zaradim novac. Lako primenjujem svoje najbolje sposobnosti. Zarađujem novac na stvaralački i pošten način. Uvek privlačim u svoj život bogate i uspešne ljude. Uvek privlačim srećne, poštene i sposobne ljude u svoj život i u svoje poslove. Uvek privlačim u svoj život postojanje mnogih ideja i resursa. Magnetišem novac. Novčano bogatstvo mi dolazi na mnogo načina. Prihvatam novac. Ja sam iznenađujuće dobar ekonomski rukovodilac. Uvek plaćam prvo sebe. Moj novčani prihod daje najbolje rezultate i stvara sve veće bogatstvo za mene i moju porodicu. Svi moji izvori prihoda mi donose novac koji zaslužujem. Ja sam ekonomski nezavistan čovek. Imam novca onoliko koliko mi je potrebno. Radim za radost i sopstveno usavršavanje. Moj posao mi daje dobitak koji želim. Pravilno upravljam svojim finansijama i investicijama, stvarajući jak protok stalnih prihoda. Sa radošću savladavam nove i moderne tehnologije, stvarajući i upravljajući novcem. Ja sam genijalni prodavac. Ja sam genijalan upravnik. Ja sam bogat i uspešan čovek. Primam poklone i bogatstvo od različitih izvora sa ljubavlju i zahvalnošću. Novac me voli. Uvek imam dosta novca. Moj biznis cveta. Upravljam resursima, izvorima energije, vremenom i novcem i svojim sposobnostima, sa mudrošću i efikasnošću. Stvaram novac u svakom trenutku. Divno je da sam bogat čovek, ovde i sad. Radostan sam svojim uspešnim životom. Volim novac i novac voli mene. Privlačim novac. Sa ljubavlju, radošću i zahvalnošću primam novac za usluge i svoje proizvode. Sa ljubavlju, radošću i zahvalnošću brojim svoj novac i razumno upravljam svojim prihodima. Sa radošću ulažem deo svog novca u uspešne programe i planove. Moj novac se umnožava. Sa ljubavlju, radošću i zahvalnošću sakupljam svoje bogatstvo. Sa ljubavlju, radošću i zahvalnošću trošim u razumnim granicama svoje prihode.
Moji prihodi se uvećavaju iz dana u dan. Srećno je i duhovno da si bogat i napredan čovek. Sa ljubavlju i zahvalnošću Bogu i ljudima primam svoje bogatstvo ovde i sad. Ja sam gospodar svoga života i sa lakoćom primam onoliko novca koliko mi je potrebno. Upravljam superiorno svojim novcem, uvek ga imam dovoljno, iz dana u dan on se non stop povećava. Dolazim do saznanja da sam sam stvorio današnji nivo materijalnog bogatstva. Od sad pa nadalje učinit ću iskren pokušaj da povećam nivo mojih prihoda. Moja budućnost zavisi samo od mene. Zaslužujem mnogo. Vođen sam ka materijalnom blagostanju sa sigurnošću i smirenošću. Radujem se svakom malom ili velikom uspehu. Analiziram svoja iskustva i sada delujem mnogo uspešnije nego u prošlosti. Siguran sam u svoj uspeh. Ja sam ličnost, nezavisna od nivoa svojih prihoda. Dolazim do saznanja o vrednosti novca za mene i činim istinski pokušaj da povećam nivo svojih prihoda. Zaslužujem najbolje. Zaslužujem da živim udobno. Tražim i nalazim način da povećam svoje prihode. Verujem u sebe. Posjedujem ogromne sposobnosti koje mi dozvoljavaju da uspem u svemu što poželim. Idem ka svojim ciljevima postepeno i sa sigurnošću. Ja sam gospodar svoga života. Sam stvaram svoju stvarnost. Za mene je igra da stvaram bogatstvo. Lako stvaram nivo materijalnog bogatstva koji ja želim. Vredan sam bogatstva. Idem ka njemu sa sigurnošću i bez odstupanja. Novac mi dolazi sa lakoćom, trošim ga sa zahvalnošću, on opuštenim čini moj život. Novac mi daje slobodu da ostvarim sve svoje misli. Moji prihodi zavise samo od mog odnosa prema životu. Ja sam uspešan i ostvarujem sve što poželim. Novac me obožava i meni dolazi u poželjnoj količini. Novac je ozbiljan deo moga života. Pomaže mi da ostvarim sve što zaželim. Odabiram sreću zajedno sa novcem. Novac mi daje mogućnost da se otvorim prema svim vrlinama svoje duše. Dajem važnost novcu i dozvoljavam sebi da ga primam u količini koju ja želim. Moj napor zaslužuje mnogo novca. Ponosan sam na to što sam bogat. Novac mi daje nezavisnost i mogućnost da ostvarim sve svoje planove. Imam veru u život. Koliko više novca imam, toliko se sigurnije osjećam. Novac mi daje osjećaj garancije i stabilnosti. Za mene je igra da dobijem novac. Novac mi pomaže da se duhovno uzdignem i da dostignem svoje duhovne ciljeve. Bog mi pridaje svoju pažnju i putem novca. Što više radosti osjećam, toliko sam bliži Bogu. Poznajem koliku novčanu vrednost ima moj trud. Moj trud zaslužuje mnogo novca. Meni se obraćaju ekonomski situirani ljudi. Ja sam besprekoran biznismen i ljudi su spremni da plate za moje usluge. Stvaram novac da bih kupio ono što želim. Uvek trošim novac sa uživanjem. Upravljam novcem sa mudrošću. Novac se lepi za mene. Džepovi su mi uvek puni para. Magnet sam za novac. Vredan sam puno para. Vredan sam da živim opušteno. Novac zaslužuje moje misli i napor da ga ostvarim. Dozvoljavam novcu da uđe u moj život. Otvoren sam za novac. Novac mi pruža ekonomsku podršku u životu. Divno se osjećam u društvu bogatih ljudi. Imam interesovanje i zahteve jednog bogatog čoveka. Novac je sreća, zdravlje i uspeh. Put ka uspehu je posut novcem. Vredan sam sreće i para. Evo toliko o tome. Napomenula sam kako ćete koristiti ove afirmacije. Možete da koristite kao dopunski dodatak ili dopunski način na koji ćete povećati tu energiju tapkanjem sebe po timusu ili po ovom delu glave i te afirmacije ponavljate 45 puta. Nadam se da vam se svideo ovaj video, želim vam uspeh u ostvarenju vaših sopstvenih ciljeva.
Voljela bih da svi putem ovog videa zaradite nakon toga puno para i da budete srećni. Prijatno, puno kozmičkih pozdrava. Ako vam se video svideo, šerujte ga i lajkujte ga i pomozite još nekom, eto, da dođe do nekih informacija koje su mu potrebne, gde možda za njih nije čuo.